Da pozdravim prvo sve vernike koji su ovaj post držali onako kako to crkva propisuje i koji iščekuju ovaj veliki praznik Božić i da ih obavestimo da će bogosluženja u Sabornoj crkvi, u Tijebarskoj crkvi Uspenja Presvete Bogorodice u nedelju početi na Badnji dan, kao i svake nedelje u 8:30, Sveta liturgija, a predveče na Badnji veče, u stvari, bogosluženje vdenije počinje u 16 časova, s time da će u 17:30 biti svečano paljenje badnjaka i nakon toga ćemo deliti česnicu i dodeljivat ćemo, da tako kažemo, jednu čestitku onom ko nađe paricu u čestitki. Sljedećeg dana na Božić Sveta liturgija u Sabornoj crkvi počinje u 7 časova. U 17 časa uveče će biti večernja služba, a drugi dan Božića, 8. januara, liturgija će biti služena u 7:30, zbog toga što da bi kasnije mogli da odemo svi zajedno u Pazarsku crkvu koja to slavi praznično kao njihovu slavu i gde bi trebalo da dođe i vladika Arsenije, episkop Niški. Tako da eto, to je jedan raspored bogosluženja i da spomenemo i na dan Svetog Stefana, velikom učeniku u našem hramu, liturgija će početi u 8:30. I to je nekako, da kažemo, jedan obrazac bogosluženja koji se ponavlja terminološki u isto vreme svake godine, samo što se menjuje eto dan i ove godine badnji dan će biti u nedelju, eto Božić pa do ponedeljak malo se bogosluženja menjaju, neka njihova suština ovako ostaje ista, kostor isti, ali smisleno razlikuju se malo bogosluženja, tako da eto oni ljudi koji su navikli da dolaze na bogosluženje, oni će to i primetiti, oni koji nisu, i oni su dobrodošli, i u stvari svi su dobrodošli, pozivamo zaista sve ljude da dođu, da prisustuju bogosluženjima, da prisustuju badnji večeri, to su zaista jako lepi trenuci gde mi sa našim porodicama po tradiciji na Srba provodimo to vreme zajedno uz, da tako kažemo, badnjevečersku trpezu, onako kako svi mogu, koje kakve mogućnosti, ali najvažnije je da naša srca budu pripremljena za Vitlejemskog Bogomladenca.